Poštovani gledaoci kanala Regionalna Cartoon Televizija, dobar dan ili dobro veče. Hristos Voskrese. Želim vam zdravlje, želim vam sreću sa vašim porodicama, želim vam sreću u poslovima i želim vam sreću da smoknete snage, da u svojoj duši, pa na kraju u svom umu, izađete iz 1918. 1941. 1992. To je nužno. Ja znam da možda mnoge vas interesuje istorija, ali ovo što ljudi, vi sebi radite, ove diskusije koje vodite, na kraju i ova isto mašinerija koja je okrenuta, ta kao mediji, protiv sve čovjeka usmjerena. Na kraju i ovi telefoni na koji, evo, sva što se dešava, oni isto, iskreno da vam kažem, utiče to mnogo na nas. Pokušajte evo sebe istrenirati, pa jedan dan prosto ne ponijeti telefon. Jednostavno pokušajte da se oglušite o sve vaše naredbe koje vi sami sebi na neki način sprovodite kako bi neki dan obavili ili već imali svoj neki raspored kako živite. Svako ima svoj raspored, svako ima svoje planove. Međutim, onu temu koju bih ja možda nije umjesno na današnji dan trebala da diskutujem, ali iskreno kažem, izvinjavam se, nisam stigla da vam se javim. Bilo je tu i obaveza i neki poslova, a i nekih susreta sa ljudima koje sam jako želela da upoznam. I imamo i nove pratioce i ovih puta želim također da se zahvalim što me pratite i da se zahvalim onim ljudima koji su zapratili ovaj kanal. Iskreno da vam kažem, ja sam jako zabrinuta za sve nas. Ljudi su umorni. Ljudima se na neki način sve zgadilo jer bombarduju sa svih strana vrlo negativni ljudi. Evo recimo, vidite nešto. Recimo, ja sam jako uvređena kao građanin ili građanka, što rekao Šojić, jel? Jedno jutro sam slučajno tako krenula po stanu nešto da radim i upalim obično televiziju, rekla sam već 300 puta da ne gledam, ali ja upalim da to nešto kao, ako nema ništa na YouTube-u što mi se sviđa, onda upalim da vidim ono. Međutim, gostuje doktorka Slavica. I ona kaže da svi građani ove zemlje imaju šifru F. I ja tu zastanem, vjerujte, baš sam bila iznenađena i uvrijeđena i onako stala i mislim se, Bože, kako je ni sramota tako priča. Neka je ona psihijatra, psiholog i šta ja već znam, ali znamo i mi što je ona radila, jel tako? Pa da, ali mi kao građani kao ćutimo, a ona kao udri po nama. Ja onda sam to, vjerujte, nekako doživjela kao neku pripremu za neko peglanje, za predstavu da smo mi ovakvi ili onakvi. Građani su i suviše fini šta im se dešava. To je moje neko lično mišljenje. I sad šta se tu desilo? Ona kaže kao u fazonu, onaj ko ne može da spava, onaj ko slabo jede, kao on ima F šifru. Tako je počela emisiju. Nađite pa ćete vidjeti. Ja razmišljam, mislim sa sebi, kako je bezobrazna. Možda neko nema novca da jede. Možda neko ne spava zato što se sekira, što mu dijete ne uči u školi, što se možda ima problema na poslu sa šefom. Jel vidite vi kako oni i pokušavaju da iskoriste stalno kako bi oni nas napravili budalama. E to želim da vam kažem, ne dajte, nemojte da dozvolite niko da vas pravi budalama. Evo, setite se početka čuvene Morone i te rakije, Italije i tašni i cipela, pa sad taj DRMRFR reklamira parazite, to jest sredstva za lečenje parazita, pogrešno sam se izrazila. Ta sredstva za lečenje parazita reklamirala jedna pjevaljka, što imam običaj da kažem, i to bogata pjevaljka, naša odavde, jel? Što sam dibidus razočarana. A pokušala je da reklamira i jedna voditeljka sa jedne čuvene televizije. Pazite, to su što u narodnom žargonu kažu ljudi lovatorke. Imaju novca, nisu
Nisu bez stana, nisu bez kola, nisu bez para, idu na godišnji odmor, imaju što da pojedu, popiju, sad reklamira parazite. Razumijete vi mene? Ma razumijete, znam. I sad vidite, a što se dešava s ljudima koji se ne kupaju i ne jedu i nemaju para i nemaju pare da kupi ta sredstva za te takozvane parazite? Sad ja se vama izvinjavam što sam ja našla tako odvratnu temu, ali sam danas jako baš uvređena zato što znam ljude koji možda danas nisu imali evo novca ni za ovo jaje. E sad, isto sam tako gledala prije 2-3 dana snimak gdje je u jednoj samoposluzi. Ja neću nikog da imenujem jer to može svakako da se tretira. Znači, prodavali su jaja na sniženju i to punu crva. Pa se pitam, jel od tih ucrvani jaja se dobivaju paraziti? Čemu se ovdje radi? A to što svaki dan se možete prevrnuti ispred prodavnice, kad vidite cijene, to je posebna priča. Jel? Međutim, ja vas molim, pošto sam primijetila i na društvenim mrežama i uopšte u diskusiji sa ljudima, mnogo ste ostali svi u mozgu u 1918. 23. ne znam, 45. 92. Bavite se stvarima nekim koji su prošle. Pa to može i da se gleda i ovako. Ok, imao sam ženu, razveo sam se, pa nemam je više. Pa mislim, čim ona više nije sa mnom, znači ona ne treba da bude sa mnom ili obratno muža. I to je prošlost. Prošlost ide ka prošlosti, ili tako? Ostaje u prošlosti. Dajte da vidimo budućnost. Ljudi koji imaju djecu, pogotovo bi trebali da razmišljaju svoje djeci. Šta vi njima ostavljate? Kakav način življenja im ostavljate? Nije život telefon. Pričali smo o nomado kasama. Prvo je bilo kasa, Bože sačuvaj, demonstrira se, zaglavio se grad. Sad meni knjigovođa kaže, može i telefon. Kao, ima sistem kako šta. Ma ne može brani telefon. Jednostavno ne može. Ne treba da pristajete na neke stvari koje nisu normalne. Neću da mi život bude telefon. S početka videa sam vam čestitala praznik koji je za mene bi trebao biti jedini praznik na planeti u stvari. To je moje neko mišljenje. Ali, znate kako, ja ne volim da sa ljudima previše na tu temu pričam. Jer mene ljudi i napadaju, i kritikuju i vređaju. Ali, znate kako, ja sebi kažem, pa nisu oni uopšte mentalno došli do te faze da bi ja s njima pričala na tu temu. Zato ja vam opet kažem, želim vam mnogo zdravlja i mnogo snage da prevaziđete ove sve probleme koji su nam, evo tu. Srdačno vas pozdravljam. Prijatno.